Луна, доки луна тут. Да. Pa zamisli šta će posle toga da bude. Kad ode Luna pa kad Marko skoči na Anabelu. Šta ti je? Pa kao. Da. Hoćeš banan? Šta radiš, Brendone, koji kurac? Hoćeš banan. A šta radiš, koji kurac? Imate tu njevinu. Paštetu. Ništa. A nešto drugo? Nemam ovo u oči, vidiš, i keks. Bacila mi Dragana u večer preko glave, nisam se ni probudio. Kako ti bacam? Pobesnila, leči svoje frustracije na meni zato što se svađa sa Edom. A ovaj mi se dere ovde, što, kako sam odgovorio, kao da sam rekao nešto strašno. A šta si rekao? Stavite kape, neću da šetam sa civilima. Evo, dobro, to stalno pričaš, stavit ćemo. To je procedura. Imam sardinu da ti damo. Pa može, spasit će me. Dobro, čekaj, imam prvo prošlo. Naravno, ajmo. I zakopčajte se. A šta je bilo? Šta si rekao za Rozić? Što sam rekao da me je pogledao dok je sedeo za blackjack stolom, a ja ušao sa vrata. Pa jeste? Pa jeste. Pa ti nikad ne lažeš? Ne lažem, majke mi. A zato ti kaže? Majke mi. Ti lago, brate. Pogledao me, spustio pogled i vratio pogled ovako. Skenirao te? Mislim da je njemu bilo fascinantno, da ste obučen, pa, nije te video. Da, nije me video. Pa ja hoću to da mu objasnim. Ali možeš ti da mu kažeš, evo ga ovde? Ajde ti da mi kažeš. Evo ga tu. Objasni mu, on je tu. Kod vrata. Dere se na mene. Evo ga. Nikola! Objasni. Nikola! Nikola! Nije Nikola! Nije. Ajde da ga nađem. Johnny! Ne, Johnny! Niki! Eno ga, nije. Nikolica! Dere se na mene, razumeš? Ja nisam mislio da me je gledao ples, u seksualnom smislu. Još, ja, još me pitaju da li šta mislim o tome što je rekla da mu se sviđa Marko Đedović. Đedoviću! Đedoviću! Jel imaš diklofenak, one? Jel si video Rozovića tu u kući? Kakav si na banani? Kako me lik nervira? Tri dana me nije provocirao. Ovo se počeo da me nervira. Nikolice! Što ti te dira taj Nikolice? Ne znam, ali tretira me. Šta sam ja doživeo ovde? Ništa ružno nisi rekao. Ništa ružno nisam rekao. Lik se dere na mene kao da ga žigošem sa štapom nekim. Stefane, tako da Brandon nikad nije lagao. Nikad. Ajde da ga nađemo. Ovdje da ga tražimo. Nije ovdje sigurno.